moram posebno nadinog lopova da hranim, koji neće da me ostavi tek tako, i ono će da ga posebno, a izuzetno hranim, jer je veliki lopov mačak. Krenuo sam u bolničku šupu, ovaj me je sačekao lopov, ajde jedi, zato što je on izuzetan mačak koji mora i hoće posebno da se hrani. Ja ti vidite da ga posebno hranim, jer je specijalni mačak ovaj Nadin. Neverovatni Šavenko. Ne valjao, samo tako. Ajde, mažnjavaj, c, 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 c. C, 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 jako je mraz. Ljudi, ovaj me čeka beli. Čeka me beli mačak, c, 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 c. Čeka me beli mačak, bre, čeka me, čeka me, čeka me, čeka me, čeka me, izuzetni beli, izuzetni beli mačak. C, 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 c. Pa znaš gde ti je dobra šupa, bre, c, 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 c. Ova dobra šupa izuzetna. Mac, c, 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 c. Mac, mac. Ajde, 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 ajde. Ljudi, krenuo sam u šupu sreda. Rano je 7:30. Mac, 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 mac. Rano. Moram da idem u Gradac kod sestre. C, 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 c. Aha. Sad ćemo da vidimo. E. E. Hajde, evo ti. Hajde. Je. Mac, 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 mac. To je to. To je to, jedan čupa art. Vidite, jedi. Jedi. Jedi, jedi. Ja, jedi, vidite. Vidite, ljudi, vidite salame. E, ja ću gore ovo da podignem gore u vis. Vidite, to ide gore u vis na platformu. Evo je nova neka crna, je došla gladna, gladna. O, dimec, sad se uplašila. Uplašila se. C, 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 c. Gde si, gde si, bre, ti pa ovoj zimi, gde si, gde si, gde si, da je zima. Gde ti ova drugarica, panterka tvoja, tvoja drugarica, gde je ona? Evo je panter cicka, iz dobroga podruma izlazi, bre, iz dobrog podruma, iz dobrog. E, sad ćemo ljudi da vidimo. E, sad ćemo da vidimo šta ima ovdje. Šta ovdje ima? Ajde vam. Ajde. Ajde ti, Julija. Sječki. Ajde vam. Evo, ljudi. Doručak je završen. Sad će dedo ovu čorbu, ovi jaki tigrovi, ljudi. A tigrovi su jaki samo tako. Možete da ih vidite. Da su specijalni. Da su samo tako izuzetni, izuzetni i jaki, vidite ih sa svih pozicija, c, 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 vire, traže i oni sunce, a ova čorba, dragocena čorba, topla njima mnogo, mnogo znači, c, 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 ljudi, to je, ljudi, samo to.
To je ljudi to. To je ljudi Dejan Čupa art. Bengalka. Da i ona se malo omrsi. Sa dobrom, dobrom čorbom, ljudi. Čorba je dobra. A izuzetna. Stiže i ova izuzetna panter cicka da pomogne. Ljudi, to je to. To je ljudi, samo to. To je njima izuzetno dobro, a dragoceno jutro se. Bengalka slatko jede granule, ili jela je čorbu i sada bacila se mu granule, samo tako, a slatko. Slatko jede ove granule, jer je ugladnila. Ona nije došla na glavni doručak. Sačekali su je dobre granule, to će dobiti neograničeno i jela je dobru čorbu. Ima još čorbe. Još oni, još se služe. Redom ide jedna po jedna cicka. Čorba je izuzetna, dobra, masna. Ti, Bengalka, prijatno, prijatno.